Dobar dan svima i dobrodošli na još jednu debatu koja se organizuje tokom trajanja Nišvila pod zajedničkim nazivom Mediji odgovorni građanima, čiji su organizatori Južne vesti, City Smart Club i Medija i Reform Centar Niš. Naša današnja tema su pritisci na medije, načini i posledice, a o ovoj temi danas sa nama govore Igor Božić, njuz direktor televizije N1, Slobodan Georgijev, direktor vesti i programa Newsmax Adrije, Jelena Radivojević, novinarka Krika i Gordana Bjeletić, glavna i odgovorna urednica Južnih vesti. Dobar dan i dobro nam došli. Prema podacima Nezavisnog udruženja novinara Srbije, u toku 2021. godine, to je tih prvih šest meseci, registrovano je 18 verbalnih pretnji na novinare, dva fizička napada, dok je 49 puta zabeležen neki vid pritiska u prvoj polovini 2021. godine. Osim što su ti pritisci i napadi česti, ono što je karakteristika je da su nekako čini se sve jači, oni su orkestrirani i dolaze sa različitih strana. A i oni sami su različiti od tužbi preko napada tabloida i pretnji. Jelena, da krenemo od tebe, nekako ti napadi usmereni ka Kriku su možda najsvežiji, nije prošlo mesec dana od kada se još jednom vodila orkestrirana kampanja protiv novinara Krika. Pa tako je. Ova poslednja je bila neki nastavak one kampanje iz marta, kada je sve krenulo nakon što je uhapšena ova grupa Veljka Belivuka i onda je krenula ona jednomesečna kampanja gde je svaki dan se samo pričalo o tome kako smo mi deo te organizovane kriminalne grupe, kako još malo pa smo i organizovali njihove poslove, otprilike je dotle došlo. I sve to krenulo nakon naših pitanja o zapravo vezama tih ljudi koji su uhapšeni u državi i zašto nisu ispitane neke baš važne veze. Ovo sada, ovaj nastavak, jednonedeljni, da kažemo što je bio, je... Nekako smo ga lakše podneli zato što smo već pregurali taj mart, pa je kao sad ovo bilo, već smo bili uigrani. Nažalost, to je ono što se dešava i to je ono što je najproblematičnije, da se naviknemo na sve te stvari. Naviknemo se i da nema reakcije institucija, naviknemo se i da smo sad od stranih plaćenika do članova organizovane kriminalne grupe, da smo stavljeni u neki rat mafijački koji se dešava, ali smo i nekako to brže, da kažem, pregurali, valjda sa sve tim iskustvom od marta. Tako da, mislim, to je nešto sa čime radimo svaki dan, sa čime se suočavamo. Ono što je tu meni najstrašnije je kakve to posledice ostavlja i na kao van profesionalnog života, kao na privatni život i ti pritisci koje osjećaju i naše porodice, prijatelji, gde smo imali situaciju da koleginicu, jednu je zvala baba, drugu mama, da pitaju je li to stvarno, je li smo kao stvarno povezani. Mislim, to su najbliži članovi porodice kao nekoga od nas. Tako da, mislim, to sve ima svoju svrhu, nije to slučajno, nije da su oni nesvesni da to ne utiče samo na posao, već i na naše privatne živote. Igore, i novinari i televizije N1 su konstantno izloženi različitim etiketiranjima, napadima. Kako to utiče na vas, na njihov rad? Naravno, od početka, od kad smo krenuli da radimo, to etiketiranje je krenulo prvo, različit je dijapazon, prvo je bilo da smo CIA plaćenici, onda da smo, ne znam, luksemburški plaćenici, tako dalje. Ali je poenta u tome da se taj nivo pritisaka širi. Dakle, prvo je to bilo kroz tabloide, onda su se priključili državni funkcioneri, sam predsednik i svi ostali, pa poslanici. Dakle, to je jedna lavina napada sa svih strana, naravno konstantno na društvenim mrežama, i ti si u uvodu pomenula statistiku. Ja mislim da ta statistika vara. Dakle, mi na dnevnom nivou imamo te pretnje preko društvenih mreža i ja vrlo često komuniciram sa advokatima našim koji mi kažu, pa vidi, kada neko kaže treba vas spaliti, to nije pretnja zato što je to njegovo mišljenje, ali da je rekao ja bih vas spalio, to bi bila pretnja. I tako da su oni pronašli jedan model koji koriste da
konstantno šire te onako vrlo uznemirujuće poruke. Ljudi u redakciji kad pročitaju to, oni svakako ne mogu da budu sigurni da li je to neko rekao zato što je instruiran ili zato što će stvarno to da uredi. Dakle, imali smo sad skoro i jednu u vezi sa ovom pričom oko Belivuka. Treba vas samleti kao mleveno meso. Ja pričam sa advokatima, on kaže, mi ćemo da prijavimo, ali sumnjamo da od ovoga nešto može da bude. Tako da ljudi žive pod jednim konstantnim pritiskom, malo su oguglali, kao što je Elena rekla, oguglali u smislu kao, ma dobro, prođe to, ali vi ne znate šta oni psihički osjećaju, kako njihove porodice reaguju na to. Neću pominjati, jedna koleginica je zapravo odustala od toga da radi kod nas zato što se vraćala kući svom detetu i osjećala se stalno nesigurno. I malo je dete i ona je rekla da ona više to ne može da izdrži. Tako da, retki su ljudi koji su oguglali na to, a možda to čak i nije dobro, jer vama nikada, ne možete da se pouzdate u to da će neko zaista da vam kaže iz državnih organa da ste vi zaista ugroženi, jer oni to urade samo kada baš dođe do nekog, da kažem, flagrantnog i očitog napada. Nekoliko smo samo primjera imali koji su se završili nekim konkretnim sudskim epilogom, a to su uglavnom bile uslovne kazne, tako da ne možete, evo kolega Milan ovde u Nišu, ja mislim da više od 2,5 godine čekamo da saznamo ko je njega jurio kolima i izgurao ga sa puta ovde u strmom delu Niša. Nikada nismo dobili odgovor. Postavljali smo pitanja toliko puta, odnosno slali upite, nikada nismo dobili. Tako da to pokazuje odnos države, ako njima nisi drag i ne radiš sa vlastima, onda si odmah i laka meta. Slobo, kako se vama čini to što sada, imate bubice? To što sada, ranije su napadi dolazili lično i pretnje na različite načine, međutim sada društvene mreže to mnogo olakšavaju. Novinari su dostupni svuda, da li je to na Facebooku, Twitteru, na sajtovima. Koliko to dodatno stavlja novinare pod pritisak i dovodi, da kažem, njihovu i sigurnost i bezbednost u pitanje? Ovo sad traje već neko vreme i mi smo o ovoj temi dosta pričali ranije. I sad evo dok slušam, pokušavam da vidim šta je to sad novo, šta je vest, da li se nešto promenilo u pristupu ili u tom kontekstu u kome mi živimo ovde u publici. Ima ljudi koji su, kako da kažem, i pre 25 godina radili ovde i prolazili kroz različite vidove pritiska, pogotovo na lokalu. To nije ništa, rekao bih, nepoznato. Mislim da ova vlast je izašla iz jednog perioda kada je mislila da će neki mediji da odustanu, jer su nas, kako da kažem, to, pravili kampanje kroz tabloide, ono, pa misli ti ćeš prosto odustati. Pa kad su videli da se ne odustaje, sad je zapravo, ja mislim, igra malo prepredanija, da je sad igra u tome da se ti mediji zapravo unište finansijski. I to se radi na dva polja, znači mi smo to slušali javno, više puta od dobrog čoveka koji je predsjednik Srbije. On je, dakle, pošto ovde ima puno medija koji zavise naravno od donatora, on je direktno se obraćao donatorima i tražio da im se ne daje nikakav novac, jer je kao potpuno besmisleno finansirati neke lokalne medije kada vi za te pare možete napraviti neki mostić u selu ili tako dalje. Dakle, on je to čovek pričao. Dakle, on vodi tu vrstu, rekao bih, kampanje i javno i interno. Dakle, kada se sastaje sa predstavnicima međunarodne zajednice, dakle, on zapravo traži da se ne pomažu mediji, a s druge strane, evo, Igor i ja dolazimo zapravo iz jedne velike kompanije i, kako da kažem, mene je sramota da pričam da smo mi pod nekim pritiskom kada sedim s ljudima koji rade sami na lokalu i, kako da kažem, imaju mnogo, rekao bih, veće probleme. Evo sad nisu tu sa nama, ranije godine su bili kolege iz Infovranjskih ili koleginica iz Leskovca, iz Jugmedije. Vi vidite šta radi Jugpresa. Dakle, vi vidite šta radi Millennium Team. Dakle, oni su podivljali potpuno, oni tuže ako ih pomenete. Znači, to uopšte sad nije stvar da li postoji neki osnov za to. Jel njega čak i... Nema problema.
Dakle, oni tuže ili je firma je doživjela duševni bol, što naravno kod nas ne postoji, ali svi znamo da su to izmišljene tužbe koje ne služe ničemu, ali kako vam kažem, sud ih uzme u neko razmatranje, mrcvari ove ljude koji moraju da plaćaju te takse od 100.000, 500.000, milion dinara. Evo sad Krik ima, evo to je u stvari novo, dakle ovih dana imate ovu novu grupnu neku, rekao bih, ovo što se Kurir, da, ovo što ste govorili da Kurir laže, a Kurir kaže da vi lažete, da oni lažu i tražim 11 miliona i tražim 11 miliona dinara, znate, kad vidite odštetni zahtev od 11 miliona dinara, dođe onda se obesite. Tako da, ja mislim da je to sad jedna tako prosto njihova taktika na ovom nivou, znači da sve to, društvene mreže, to da li vas neko vređa, to je nebitno, dakle, više ljudi će vam platiti piće nego što će da vam lupi šamar, ja to tako doživljavam. Ali je ovo je onako, rekao bih, dubinski, suštinski se radi prevejano, glupo je sad da pričam, opet kažem, o kompaniji gde ovi hoće zapravo da istisnu, to smo videli i Zimus tu priču, da, ne znam, United Media ne treba da radi i tako dalje, to ćemo vidjeti šta će biti, ali kažem, mislim da je to namera ove vlasti, da je to jedna velika muka zapravo za celo društvo, a da to nekako ne dopire do ljudi, dakle, zato što nekako su ljudi se vratili na onaj, rekao bih, nivo razmišljanja u komunizmu. Znači, kako da kažem, ne postoje slobodni mediji. Znači, ima ovi, mi smo neki društveno-politički radnici koji treba pomognu vladi u ostvarivanju njenih ciljeva. Dakle, sad ako vi to ne radite, vi ste naravno neprijatelji, nije ni potrebno da radite i da postojite. Tako da mislim da tu treba da se nekako napravi nova jedna energija i da se usmeri ka tome, dakle, na dva nivoa. Dakle, nekako da se preživi i nekako da se zaista još više koristi taj, kako oni kažu, Đuka i drugari, strani faktor i Drecun, znači strani faktor da se koristi zato što oni samo od toga zaziru. Znači, oni, kada im neki ministar dođe sa strane i kaže im da nije lepo to što radite sa ovim medijima, oni se rasplaču. I ja mislim da uvek to treba da se dešava i da se to radi i da je to za sada jedini naš način borbe. Gocu, i lokalni mediji su po konstantnim pritiscima, evo, na primjeru Južnih vesti, kako to izgleda iz vašeg ugla? Meni prvo, da kažem, ta priča oko Krika, pošto je najsvežija, meni je to i najstrašnija priča i nekako pokazuje ilustrativno ono što se svima nama u stvari dešava, to je da kad poraste pritisak javnosti zbog priča koje profesionalni mediji rade, tako raste i pritisak države. Kad javnost pita da li se država zaista bori protiv mafije, onda država reši da se bori direktno protiv medija koji rade profesionalno, koji istražuju, koji postavljaju pitanja i tako dalje, a to izgleda u ovom trenutku ovde za vlast neprihvatljivo i nedozvoljeno. Kad je o tim pritiscima i napadima reč, postoje dve nekako dimenzije toga, na primjeru Južnih vesti, nekako kako ja to doživljam. Realna situacija jeste takva da smo mi ugroženi. Stalno se tu izmišljaju neki novi načini i vidovi pritisaka, a druga stvar, opasna stvar je da naš subjektivni osjećaj nije takav. Zato što naše novinare niko na ulici nikada nije napao, zato što od svoje zajednice dobijemo podršku, a ne pritiske, zato što kada krenemo na posao, sretnete ljude usput, oni kažu samo napred i vi imate tu iluziju da je sve u redu. Bile su te neke situacije, ne znam, ono u vreme bombardovanja, ali jeste bilo vanredno stanje, to je tačno, u vreme vanrednog stanja i policijskog časa. Je bila ona bakljada i tako dalje, ljudi su to gledali i nudili zaštitu, oni su doživeli da smo mi ugroženi, nudili su zaštitu Južnim vestima, a ja uopšte nisam prepoznala da neko sad zbog toga što smo tu situaciju razotkrili nama zaista može da preti ili da smo na neki način ugroženi. Situacija je vrlo jednostavna i vrlo je lako povezati stvari. Koliki su napadi, koliki su pritisci i koliko su oni kreativni u izmišljanju tih novih vidova obračuna sa nama, zavisi isključivo od toga kako mi radimo. Što je bolji novinarski tekst, što smo uporniji, što su to priče koje više razotkrivaju, koje su više u interesu građana, a manje u interesu onih koji rade
protiv svih pravila i zakona i protiv pravila zdravog razuma, to onda lako je povezati da tako onda kreću i problemi. Sad ono što je problem je kada su u pitanju napadi na novinare, kanali kroz koji ti napadi idu su različiti i imaju veliku, veliki broj ljudi to isprati zapravo. Napad iz Skupštine koji svi vide, napadaju se novinari koji u tom trenutku ne mogu da se odbrane. Kada se oni brane, opet to ne ide kroz te kanale, tipa televizije nacionalne koje su mnogo gledanije, to jest veći broj ljudi gleda, nego samo na kroz neke televizije i portale, što znači da se opet, eto u tom slučaju televizije, nestanu u odbranu. E sad, koliko je teško kada se nešto tako vidi na nacionalnoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom ili na javnom servisu, kada se vidi takav napad, koliko je teško posle se odbraniti od tog napada i koliko to ljudi zapravo vidite, ona priča o prosutom periju, prosto je nemoguće sve te informacije i dokazati ljudima da nije. Koliko vam to otežava posao, što vam možda i kolege na kraju krajeva i ne daju priliku da kažete svoj ugao u toj celi priči? Ja mislim da oni nikad ni ne planiraju da nama daju neku priliku da se mi branimo, ali to su u suštini besmisleni napadi, ali mi se branimo tako što našoj publici emitujemo ono što su, i ne komentarišemo, samo pustimo jer naša publika razume, ali jer naša publika ima mogućnost da vidi sve aspekte u ovom društvu, ali publika na kojoj se emituje to iz Skupštine, koja, na primjer, može da vidi samo MTS-ov signal, ona je potpuno isključena. Ona zna da smo mi neko zlo, za njih smo mi neko zlo koje tu postoji i to zlo je apsolutno zlo za ovu vlast, a samim tim i za državu. Dakle, to poistovećivanje vlasti, države, uopšte, ja ne znam kako je došlo do toga da ljudi izgube uopšte poimanje šta je javni interes, a šta je interes onih koji su na vlasti, jer oni koji su na vlasti ne čine državu, oni su tu da bi bili u funkciji građana, a oni rade naravno samo u svoju korist, i svi oni koji kritikuju ono što oni rade, za njih su državni neprijatelji. I onda nekako javno mnjenje sve to počelo da shvata potpuno pervertirano. To, ja se sećam, pre 20 godina ljudi su ipak drugačije, posle promjena tadašnjeg režima, malo su drugačije shvatali ulogu novinara. I razumeli su koliko su ti novinari tada, koji su bili u vrlo sličnoj situaciji kao i sada, zapravo donosili nešto što je zaista bila demokratija u ovom društvu. A vi sada imate situaciju da se sve vraća unazad. Dakle, da se mi kao da, iako se ta stranka zove napredna stranka, ali mi zaista nazadujemo u svakom smislu javne sfere. Jelena, to Krik je bio napadnut direktno iz Skupštine, kada vi niste imali priliku da se odbranite, jer je u pitanju Skupština. Nemaju svog poslanika. Da. Ne, to sa Skupštinom je možda i najstrašnije, jer je kao iz jedne institucije koja bi trebala da predstavlja narod i da bude kao slika, vi dobijate takve, ne samo o Kriku, mislim i Crta i Vjernici, mislim kao mnogi i mediji su napadani i NGO-vi. Ono što smo, mislim kao nikad nismo hteli da se branimo, jer, mislim, odgovarati na takve nebulozne stvari je gubljenje energije beskonačne i to može zauvek da traje ta igranka. Ono što smo shvatili da će, mislim, još više da ih kao iznervira je da mi samo nastavimo da kao pitamo, dobro, sve to okej, a šta je sa ovim, šta je sa Novakom Nedićem, šta je sa, ne znam, drugim ljudima. I da, naravno, došli smo u situaciju to u martu da moramo da se pravdamo zato što radimo svoj posao, ali doslovno, kao sastavili ste se sa advokatom i ti se sad dovedeš u situaciju da nekome objašnjavaš da je to najnormalnija stvar koju novinar treba da uradi, da sedi sa ljudima i razgovara. Mislim, kao, bukvalno, apsurdno je kako uopšte objasniti i da ti kanali, mislim, kao širina publike do koje dolazimo mi, do koje dolazi, ne znam, RTS, HEP i ostalo, nije isto. Ono kada dobijemo navodno priliku da se branimo je kada, ne znam, pozovu Stevana da sedi sa Vučićevićem na Pinku i da objašnjava šta smo mi istražili. Mislim, kao apsolutno gubljenje vremena bez ikakve poente.
ono što, što čitaoci su nas, na primjer, zvali i rekli kao, pa dobro, ova kampanja im je sada donela više lošeg, jer sad i moj ujak koji živi ne znam gde i nema internet uopšte zna kao za Krik. I onda on je zvao telefonom i vaša koleginica Marija je pričala s njim i on kaže, dobro, je li vaš ujak misli da smo mi kriminalci? Pa da, ali kao makar zna da postojite. I kao, šta je, mislim, još gore, kao da li će ikada verovati u, možda je kao potencijalna publika do koje je moglo nekada da se dođe, oni više, nisu možda, ne veruju oni ni Informeru ni nama, nego su tu negde između, a sad kad misle da smo mi kao deo organizovane kriminalne grupe, pa svaka priča o kriminalu će sad da se dovede u pitanje kako smo došli do toga, mislim kao dešavalo se i kolega u Crnoj Gori je uhapšen i osuđen kao istražujući organizovanu kriminalnu grupu, osuđen kao njen deo. Mislim kao to su baš strašne stvari gde nema tu odbrane, mislim vi samo morate nastaviti da kao postavljate ista pitanja. Mogu se nadovežem ovde? Ima sad tu jedna nijansa baš u vezi sa ovim slučajem recimo oko tih izjava ove dvojice dobrih ljudi. Kad je, recimo, kad je prestao napad? Kad je prestao napad? Napad je prestao kad je Stevan tamo objavio da je to videlo za jedan dan 350.000 ljudi. Isto je bilo, ako sećaš, sa Marijom Mali. Tako je, Marija Mali imala... I uvek se to, i mi smo, evo, meni lakše pričamo vama nego... Dakle, to je uvek, uvek je to pattern. Oni, kad vide da je to ipak veliko, oni stanu. Ja se sećam, recimo, on je bio negde u svojim retkim pojavljivanjima na televiziji tada, kada je bio ta priča oko Marije Mali, kada je on lično, zapravo u javnom tom svom obraćanju, zaustavio napad na Krik, tada. Jer je bio, isto je, vi ste bili objavili da je to čitalo milion ljudi. Kaže, milion ljudi, ne diraju. Znači, to, kako da kažem, oni će to da nastave da rade. Šta drugo da rade, mislim, ono, ako su postavili novinare u rang ono, opozicije i ako te čaguruje, ja mislim da je to isto jedna od tih varki. Recimo, pa publika nekad misli da si ti neko ko će, da si ti onaj Superman, ono, skineš... Da, slobo stalno ponavljaju opoziciju na mediji, opoziciju na mediji. Da, da. I to onda kao... Nekako ljudima, pa dobro, oni to ponavljaju, mi ponavljamo nešto drugo, znači... Pa, znate šta, ima sad tu jedna odgovornost unazad 20 godina, ovo što si ti pomenuo. Znaš, kako su građani videli, da li su videli. I juče smo pričali i stalno pričamo na ovakvim panelima. Postoji jedna naša odgovornost koja leži u tome šta smo mi uradili da te ljude obrazujemo, da tu publiku obrazujemo, da nađemo neku novu publiku, da njoj kažemo zašto je to važno, da se mi pojavimo i da oni kažu pa jeste, ovo je stvarno važno, znači ove ljude, ovi su mi bitni. I da shvate da si ti zbog nečega važan. Ja mislim da se tu nije dovoljno radilo. I zato mi imamo, kako da kažem, imamo to što imamo. A na kraju dana opet, mislim, pošto su ljudi pametni, kada vide situaciju, sednu da čitaju, krenu da dele, vide da je to, kako da kažem, da je neko to normalno radio, da to nije nikakva propaganda, da ih neko napada bez razloga i zapravo ta javnost, kao i u svakom slučaju, ti bude najveća zaštita. Nema nikakve institucije, pa kako... Od koga se branimo? Od Vučića? Šta? Pa evo, on će sam da ga procesuiraju. On sebe samog tuži. Šta mi dalje da uradimo? Ne znam šta. On kaže, pa evo, ja sam tražio da me pregledate. I to se ne dešava. Tako da mi tu ne možemo ništa. Samo je, dakle, narod važan, publika i nju zapravo privući objasniti joj zašto je u stvari potrebno da nam veruju. To je to. Mislite da publika to razume? Apsolutno razume. Znači, kad uradite posao kako treba... Ona publika koja ima mogućnost da vas vidi. Da, oni koji dođu do toga vide, poslušaju, pogledaju, pročitaju, kako da kažem, sve je jasno. Nema dileme. Ono što primećujemo na nacionalnom nivou, da li primećujemo i na lokalnom nivou? Da li se to nekako preslikava taj odnos vlasti prema medijima? Mislim da smo mi tu... zaštićeni samo u jednom smislu. Inače, kad pričate o lokalnim medijima, o tome da budeš novinar na lokalu, u svakom mogućem segmentu novinari na lokalu su ugroženiji. U svakom mogućem segmentu, ali ovde kad, ne znam kakva su vaše iskustva, meni se čini da su stvari išle ovako da je bio pokušaj potkupljivanja,
pa onda pokušaj zastrašivanja, da sad ide ono diska, ide, ništa od toga nije prošlo, novinare koji rade profesionalno, nismo mogli da kupimo, nismo mogli da zastrašimo, ajmo sad ih diskreditujemo, da oni pričaju šta god hoće, da im niko više ne veruje i da sad imamo tu kampanju i da to neće da stane. Međutim, kad ste novinar na lokalu, onda ste u odnosu na kolege koje, čini mi se nekako u svojoj zajednici u povoljnijoj situaciji. Jer ako oni pišu da ja sad imam milione, građani Niša znaju da to nije tačno i njima je to presmešna priča, jer oni znaju ovde kako mi živimo. Kad ste novinar na lokalu, vi ste novinar, mislim, inoče ste novinar 24 časa dnevno, ali ovde se nekako još više novinari usvoje, ne postoji privatno vreme, vama su izvori informacija, svi mogući ljudi u okolini, meni ne znam, sad deca zvone na interfon, javljaju kad prođe hitna ili tako dalje, roditelji njihovi koji su problemi u kom javnom preduzeću, ljudi vas zovu i zbog visoke korupcije ili zbog nekih tako životnih stvari, ne znam sad, Gocovo što nema Somborskog, to je neki autobus linije, ali bukvalno su ljudi nekako upućeni na vas kao mediji i to je jako velika odgovornost. Ali ti ljudi takođe znaju, kada oni krenu sa tim pokušajima diskreditacije, većina ljudi zaista vrlo lako može da proveri da to sve nije tačno, tu su evo i u publici, pa će onda oni možda i bolje znati da kažu kako ljudi reaguju na to. Imaćemo verovatno i dalje situaciju sa tim lažnim portalom i stvari stoje tako da mi kad objavimo neki tekst koji je istraživački, koji nešto razotkriva, mi kao, ajde vidimo, sutradan znamo da će odmah da usledi neki tekst kod njih kao odgovor na to dobro što mi radimo. Ali smo u odnosu na kolege, ne znam da li me razumete, ali hoću da kažem da mislim da je to jedini segment gde smo zapravo u povoljnijoj situaciji, jer smo sa našom publikom, sa našim čitaocima vrlo blizu i vrlo je sve to lako proverivo, jer za svakog novinara šta je najvažnija stvar? Njegov ugled. Mislim, vi sve vreme, ceo svoj život, celu karijeru novinarsku trudite se da radite ispravno i onda sad neko hoće da vam jednim tekstom ili jednim portalom ili ne znam nekom kampanjom to sruši. Oni i inače je to uobičajeno da udaraju tamo gde vas najviše boli. Tako da... To je kod muškaraca ono... Tako da su i dalje vrlo maštoviti, stalno prosto ne znamo koji će sledeći vid napada da bude, ali za sad čini mi se da stvari stoje tako. To je nekako iz mog ugla, ja se ne znam uopšte koliko imam realnu sliku, jer sve vreme mene da gura taj neki optimizam i entuzijazam kojim izluđujem ljude, jer smo vrlo često skloni tome da pričamo kako je naš posao možda i uzalud, da ne znam, nas čita, profesionalne medije u Srbiji čita tek 20% ljudi, kad se nešto objavi na Pinku, to dođe do mnogo većeg broja ljudi. Nismo mi ti koji kreiramo javno mnjenje i ovo društvo, nažalost, jer verujem da bi društvo bilo mnogo bolje. Ja mislim da ga kreiramo, zato što su njihovi programi zapravo reakcija na ono što ti radiš. Da. Ali jedna strašna reakcija. Šta mene plaši? Plaše me dve stvari. Prvo da smo se u neku ruku saživeli sa ovom situacijom, da su naše reakcije vrlo mlake. Evo, mislim da nam je svima to, neprijatno nam je da pričamo o sebi, mnogo lakše pričamo kad se to da dešava nekom drugom, kad su kolege u pitanju. Evo, kad se to dešavalo Kriku, mislim da smo i tu morali da budemo mnogo žešći, da je svaki profesionalni medij u Srbiji trebao da stavi taj tekst na svoju naslovnu stranu i dogod nije stala ta kampanja da svi držimo taj tekst, jer oni zapravo reaguju samo na to što je Krik napisao. Zašto misliš da je reakcija mlaka? Da li zbog toga što su možda već novinari navikli na... To je toliko svakodnevno... Ali toliko stvari, mislim, osnova svega je naš posao. Mi se stalno trudimo da te provokacije, napadi i ostalo nas ne odvuče od onoga što mi radimo. Sad kad oni krenu u napad na nas, šta mi treba da krenemo da se branimo, da sve ove ostale teme ostanu i da u stvari zapravo prestanemo da radimo za građane. To je apsolutno. Da se odupreš tome da kad te neko bombarduje, isto ti sad kao ja ću raditi svoj posao, ne možeš da ignoriš što.
Mora da postoje reakcija. I onda oni stvarno su pronašli, i to je jedan od načina, ti ono, skreneš u drugu stranu i baviš se time što su ti oni servirali, jer je nemoguće da, da se ne baviš time, a fakat ne možeš da se baviš svojim poslom. Mene to užasno nervira, jer kao ovo je naš posao, ne mogu da se bavim sobom, nema nikakvog razloga, ali oni ti to nameću sve vreme. Da, a si... diskreditacije i to je jedan od ciljeva, da se skrene fokus novinara sa bitnih, važnih tema. Absolutno, da. Eto, to da oni to pokušaju... To im je ono bonus, ono, to je bonus na osnovu. Pa dobro, da. Pa ja znam to kao kad god je neka duža kampanja, ajde kao ovih mjesec dana u martu, nama je stvarno bio, mislim, kao pakao, jer to kao šta god uzmeš da radiš, krenu tri nove stvari. Tog dana tri nova poslanika, ministra ili kogod krene se oglašava i mi sedimo i kao čekajte ljudi, bavimo se mjesec dana samo sami sobom i sami smo sebi vest i kao ovo mora da prestane i mi sad ne, znači nećemo više ovime da se bavimo. Ja se sjećam kad je bilo ono Millennium Team i Predrag Mali, kad je bila priča o audio i stanu, i tu ih je mnogo pogodilo što smo mi izašli na teren i bili 7 dana na terenu i snimili njega u tom audiju i imali kao jedan na jedan dokaz. Tad je krenula ona besmislena kampanja za koju smo mislili da će biti najčudnija, ali onda se desio Belivuk, gde smo mi japanski pratili nevenčanu suprugu Predraga Malog po ulici i maltretirali ženu sa bebom. Mislim, kao, oni su pokrenuli ljudi krivični postupak protiv osobe koja je pratila nju na ulici. To je za mene bilo najbizarnije. Znači, ne pokreću se, kao u tužilaštvu ne pokreće postupke za stvarno, kada su ljudi stvarno ugroženi, a pokreće se postupak za osobu koju su oni poslali da je snimi neka sigurnosna kamera. Oni su njega saslušali. To saslušanje je bilo preneto u Srpskom telegramu. Mislim, kao, to je potpuno paralelna realnost i vi sad kao treba od toga da se branite. Mislim, kao, od čega? Kao, bukvalno se bavite samo time sve vrijeme i zanimljivo mi je kako Millennium Team je izabrao da tuži samo kao manje medije, a kao Krik nije tu. Mislim, kao, u čemu je problem? Šta sad im se budiš? Pa i nas je tužio. Pa ne. Ne, nego smo... Važnije je nemoguće odbraniti se i mi sad imamo, stalno imamo problem s tim i nekako imate pa i tu moralno da kako sad, da se bavimo sami sobom. Aha. Kao da mislim tu jeste šta... stvarno važno, stvarno je ogromna podrška kolega ne... koju je Krik dobio iz zemlje i kao iz inostranstva i to je ono što je ideja kao i uloga OCCRP-a čiji je Krik deo. I to nas inače u takvim situacijama drži zato što zaista ovaj profesionalni mediji međusobno sarađuju, ali to je jako ovaj, uzak krug medija, u manjini smo, iako smo glasniji. Ovaj, ali ta solidarnost stvarno znači. Nekako, ne znam da li ste me razumeli, nedostaju stvari koje će da zaista budu rešenje. Mi smo novinari, mi ne znamo da radimo, niti bi trebalo da radimo takve stvari, ali mislim da bi moralo mnogo više da se misli o zaštiti novinara, o reakciji, ko bi i na koji način ovaj, time da se bavi. Bombardovanjem, svim tim što se dešava, bombardovanje, ali sada ne, ovaj, ali sada sam pravilno upotrebila tu reč. Ovaj, da, nekada. Ovaj, u svakom slučaju u Srbija jeste raj za novinare u smislu da tema ima koliko hoćete. Mi imamo i ono istraživačke novinare odlične, imaju i čime da se bave, nažalost. Ali sa druge strane sve ovo ostalo, svi ti pritisci, to pokazuje koliko je situacija loša u državi, koliko je društvo u problemu, jer to što novinari imaju šta da istražuju i da pišu znači da ima mnogo i korupcije i različitih stvari koje stranka koja je na vlasti ovaj, pokušava da sakrije. Kada smo ovaj, na početku rekli, pomenuli različite vidove pritiska, jedan od tih desio se pre nešto više od godinu dana, kada je Uprava za sprečavanje novca od banaka zatražila uvid u finansijske transakcije, kako bi se utvrdilo da li imaju veze sa finansiranjem terorizma ili pranjem novca. Slobo, kako vam sada, posle više od godinu dana, ovaj, sve to izgleda? Pa to je još jedan dokaz koliki su to, kako da kažemo, ovaj, ne znam kako bih ih nazvao. Znači, oni su suštinski jedni amateri, ali su dobri u tom, rekao bih, pošto imaju puno medija, znači u tim kampanjama su dobri. I mi puno puta zapravo se bavimo, kako da kažem, reaguješ na kampanju, umjesto da se baviš samo svojim poslom. To je jedan nivo. Drugo, ovo oko toga.
Dakle, to je ono što, o čemu sam pričao na početku. Znači, naći će neki formalni način, kao administrativni, da te ubije. I sad nešto što je izmišljeno za borbu protiv organizovanog kriminala i terorizma, on primenjuje, znači taj alat, on primenjuje na NGO, medije i pojedince. Znači, to je kao da, otko znam, ono, izvedeš, ko je posljednje oružje, ti po bombardovanju pričaš, šta je kupio posljednje? Ovo nešto posljednje veliko što smo kupili, hiljadu, hiljadu na komarca. Znači, komarac i... Jel tako? Znači, to tako meni, to meni tako izgleda. I sad se njima ceo svet smeje. Znači, sad taj slučaj traje već godinu dana. Država je obrukana i, kako da kažem, pokazana kao neozbiljna u celom svetu. Ali, kako da kažem, oni na to ništa ne reaguju. Međutim, pošto je to obelodanjeno, jel mogu to da rade? Pa mislim da teško mogu to da rade. I to je naš posao. Znači, ti moraš da pokažeš te svinjarije kojima se oni bave, da objasniš ljudima da oni u stvari to rade, a ne ono što im je posao. I to je to. I da ti praviš sadržaj. Znači, ne da oni prave sadržaj od tebe. Da ne kažem da prave mleveno meso i to. Znači, da oni ne prave od tebe sadržaj, nego ti praviš sadržaj. I to je to. Ti moraš to da diktiraš. Koliko god oni hteli, kažem ti to, bavi se sobom, pa ću ja da dođem sad tebe da nađem pa da pitam, što si ti mene napala ovo ono? E, baš me briga, razumeš? Ja ću uvijek da te pitam što si uzela pare koje nisu tvoje. Jer u suštini to se svodi na to. Dok oni kao nama prodaju ovu priču, oni lapaju. E, a naš je posao da to pokažemo ljudima i da kažemo oni su možda bili, ali ovi, znači, ovi kradu neđu. Tako da... Mislim, činjenica je da ti napadi postoje, to se nama dešava, mi smo u problemu, ali sve to kao, ajde, mi smo navikli, to nama, nažalost, više kao i nije to baš stalno tako strašno, ima situacija kad jeste, ali uglavnom nije, ali je užasno opasno, najopasnije stvar što sve to pokazuje ukoliko mi je društvo u stvari problem. Mislim, meni je bilo baš strašno to kad je krenulo sve sa poreskom inspekcijom, Južne vesti i to je bilo, mislim, kao to je bio pretnja za bukvalno sve medije u Srbiji, kao evo šta će da bude metod kojim ćemo. Onda su videli da ne može, jer mislim, može, trajalo je predugo, ali kao, okej, nisu uspeli ono što su htjeli, onda su krenule tužbe. Onda se tužbe, mislim, kao na kraju na sudu padaju, 99% slučaja, ne znam kao. Onda, ali samo vreme koje vi, mislim, ja gledam, evo sad za ovu poslednju, za ovaj kurir, znači sede Vesna, Marija i Milica sa Stevanom i advokaticom nedelju dana i pišu odgovor na tužbu i bukvalno ništa drugo ne možeš da radiš. Znači, ti nema novog sadržaja, ti si sad, pa si po ročištima koja se odlažu po 2-3 godine, pa si, mislim... Pa dobro, tu je malo društvo opet zakazalo i civilno i kako god hoćeš, to je ono što recimo nama fali. Mi ovde nemamo recimo advokate koji će to da brane, koji će to da zastupaju. Znači, kako da kažem, ono... Ma nije problem, mi imamo kao super advokate sa kojim se... Znači, mora da se izgradi, pošto nije normalna situacija. Znači, ni na jednom nivou, kao što, kako da kažem, 3 godine vas je trkeljisala poreska uprava. Pa to rade svakome za koga čuju da nije na liniji, je li tako? I ti ljudi ne smiju da pričaju. U situaciji to zapravo malo pre bilo pitanje kako se braniti. Tu nema odbrane. Tu nema odbrane, jer to onda priča i to je predugo trajalo. Znači, za te 4 godine Južne vesti su mogle više da ne postoje. Da ipak u ovoj zajednici nije odatle došla zapravo nekakva podrška. Ali njima, ja nisam bila u Južnim vestima u tom trenutku, ali njima u tom prvom navratu, u prvom periodu, prosto bilo nemoguće da ljudima objasne ne, to nije uobičajen proces. Naravno da država treba da kontroliše poslovanje svakoga ko se bavi bilo kojim poslom, ali nije normalno da to toliko traje. Oni su ispitivali poslovanje od osnivanja firme. Bilo je u redakciji više inspektora nego što je bilo novinara zapravo u nekim trenucima, pa su išli kod saradnika, upozoravali ih, govorili da su oni strani plaćenici i tako dalje. I sve to govori da to zapravo jeste pritisak bio
i da cilj toga jeste bio da se pronađe da nešto nije u redu. Na našu sreću, za sada se ove situacije sa napadima i ovo jeste bio takođe i to podrazumevam kao napad, završavaju tako da oni na kraju ipak dokažu suprotno. Oni su celim ovim procesom u koji su uložili mnogo pa i novca poreskih obveznika, neko sve te inspektore je plaćao da to rade, dokazali da Južne vesti poštuju poreske zakone, da rade, dokazali su suprotno od onoga što su hteli. I tako da nekako za sada imamo sreće sa tim situacijama, sa tim napadima koje oni organizuju. To sad nije prošlo, ajde, šta ćemo sad drugo? Više nema otvorenih pretnji. Ranije su ovde lokalni političari zvali, psovali i tako dalje. Mislim da sada, evo tu su novinari Južnih vesti, kada pozovu, odnos prema njima nije takav. Lokalni političari znaju da im to neće proći. Da će time što viču na novinare, što im prete, što psuju i tako dalje, dobiti samo tekst u Južnim vestima, da će to naravno biti objavljeno. Ako neko nudi mito ili šta god, to će naravno biti objavljeno. I nešto će to biti objavljeno. Javnost će za to da sazna. I onda će dobiti takvu reakciju javnosti. Tako da toga sada više nema. Zato su oni, rekla bih sad, više podmukli i moraju da tako smišljaju nešto što bi izgledalo kao da nije napad, nešto što bi moglo da vas diskredituje, i ja se nadam da će u tom smislu, da tako kažem, da nas prati sreća, da zaista te montirane fotografije su montirane fotografije, oni ne mogu da nađu, i to je u zapravo nama sve vreme najveći argument. Mi se ne branimo jer je nemoguće na taj način, ja ne znam kako se protiv laži boriti, ali... Pite Dobricu. Da, ali je zapravo oni sve vreme nama stvaraju tu nekako najjaču kartu. Sve smo uradili da dokažemo da ste neispravni, da dokažemo da ne radite po zakonu, da dokažemo da ste vi, ne znam, bavite se politikom ili kako god da nas predstave i kao, ne znam, da zgrćemo novac ili šta god što je netačno. U svakoj situaciji do sad dokazali su suprotno i nama zapravo pred našim čitaocima dali najveći argument u ruke. Svaki put. Nismo se mi bavili sobom, nisam ja dokazivala da to nije tačno. To su uradili oni, umesto nas. Igore, priča o pretnjima, svakako, kada govorimo o pretnjima, svakako moramo da pomenemo i to da novinari televizije N1, gotovo na svakoj preskonferenciji koju možemo da vidimo, kada god postave pitanje, dobije se slična reakcija, sličan odgovor, sličan uzdah. Koliko to otežava njima posao i šta to za novinare znači? Naravno da im otežava misija, ja moram da priznam da to stvarno dugo traje, dakle ne postoji ni jedna preskonferencija na kojoj Vučić nije iskoristio priliku da omalovaži. Evo ih ovi sa N1. Da, ma ne samo to, evo ih ovi sa N1, vi, vaši interesi su skriveni ovakvi, onakvi, vi radite za ovog, vi radite za onog. Dakle, bukvalno ja ne znam ni za jednu konferenciju da se on pristojno ponaša. Ja to od početka, i to je potpuno jedna apsurdna stvar, vi kada vidite nekoga ko je nepristojan i razgovara sa nekim ko je pristojan, kako javnost to podržava? Meni to stvarno nije bilo jasno u početku. Kako može javnost da podržava nekoga ko se nasilno ponaša prema nekome ko nije nasilan prema njemu? I to od početka. Jer to je kao ono šmekerski, sad sam ja jači u školi, pa ću ja sad da ti pokažem. To je na nivou osnovne škole. I to traje non stop. I sad, novinari su navikli, nije im prijatno. Neko ima ko je hladan ko špricer, ali siguran sam da oni ne mogu to tek tako lako. Nije to jednostavno. Drugo, oko tebe sede kolege koje nikada u životu, dakle, bila je jedna koleginica, pa više nije na RTS-u, koja se malo tu usprotivila i to je bilo ono, revolucija, neko se usprotivio na to. Dakle, nije normalno, to nije normalna komunikacija, mi to živimo 7 godina. Non stop. Ma ne, mislim, mi kao kuća, kao televizija. Dakle, ljudi, njima je to kao izazovno, idemo da postavimo pitanje, ali u stvari, kad vidiš šta ti, zašto primaš takvu salvu uvreda na sebe.
Mislim, pođite od toga i kad razgovarate sa nekim, da li je normalno da se neko istrese na vama, a da vi, zato što je on institucija predsjednika, ne možete mu kažete, ma daj bre, budi pristojan čovječ. I to je ono, i vi sad, i kad biste mu to rekli, onda ste vi nepristojani, ne on. Dakle, jedan apsurd, sve je potpuno izvrnuto. Ja o tome govorim, znači, naša cijela javnost je potpuno pervertirana i ono, ne znamo više šta su normalna pravila, normalne zajednici, normalne komunikacije i to sve polazi od vrha vlasti. Vi ste imali situaciju kada je premijerka rekla da je zabranila e-upravi da daje izjave vezano za punkt za vakcinaciju. Da, to je tek ono potpuno neverovatno. Mislim, ja sam tada, uslovno rečeno, zloupotrebio i ušao sam u studio da kažem da to apsolutno nije tačno, jer je žena na preskonferenciji direktno izvrtala činjenice, spinovala i, mogu kažem, i lagala. Dakle, vi imate, i to radi, ona to uradi i u Skupštini, isto tako, prokomentariše neku vest koju smo mi objavili na sajtu, mislim, čak i ono, nije ni nešto preterano značajna, ali prokomentariš i evo, vidite, oni lažu ovo. Mislim, do te mere vas dovode u situaciju da vas predstavljaju kao da ste vi politički protivnici. To rade sve vreme. Dakle, oni nemaju valjda adekvatnog političkog protivnika koji se vidi, nego ovi se vide negde u javnosti i ajde da sad od njih napravimo nekog neprijatelja, jer njima treba neprijatelj. I kao koga ćemo, ovi su vidljivi, ljudi pričaju o njima, gledaju ih, ono, čitaju, ajmo od njih da napravimo nekog neprijatelja, jer to je zgodno, da oni budu krivi za sve, da oni budu krivi za stanje u društvu. Mi smo korektiv ovog društva, mislim, to je zadatak medija. Dakle, i oni non stop, i to je zanimljiv deo, znači, ja znam da oni pričaju stranim predstavnicima, vladama i tako dalje, kaže, kad su oni pohvalili neki potez ove vlasti? Pa mislim, gospoda, shvatite da su novinari sudija, koji, kad ste videli na terenu sudiju koji, kada, na primjer, zvezda da gol, dođe pa zagrli tog zvezdaša. Ne, to novinari ne rade. Sudiju. A dobro, okej. Ali to u suštini nije, to je zadatak je novinar bude sudija da kaže ovo je penal, ovo je gol, ovo je faul. I to mi treba da radimo, a ne da hvalimo ni ovoga, ni vlast, ni opoziciju, ni ne davimo Beograd, ne, samo treba da vidimo šta oni rade. Zanimljivo je, definitivno ima, da kažem, više medija bliskih vlasti, što su, da li su to portali, tabloidi i televizije. I sad, zanimljivo je, manje je objektivnih medija u Srbiji, to je činjenica, ali kako je moguće da i ti objektivni njima toliko smetaju kada imaju čitavu mašineriju različitih medija iz različitih... Dakle, poenta je u tome da su oni otvoreno za vlast, da se to predstavlja kao pozitivno i onda su nas predstavili kao nekoga ko je protiv vlasti. I sada ti kada pričaš to od 7-9 godina, oni su protiv vlasti, onda će ljudi to tako i da dožive. Jer ti svaki dan ispiraš ljudima mozak, ovi su za vlast, to je okej, biti za vlast u Srbiji je okej, to je uvek bilo tako. Znate, ono čuveno... Stvar vaspitanja. Ma ne, nego ono kao glasat ću za tebe kad dođeš na vlast. I to su čuvene postavke, ali je suština u tome da oni okrenu tom masovnom nacionalne frekvencije, masovni tabloidi. Evo, ja sam se pitao zašto je potrebno da imaš 6 tabloida koji će praktično iste stvari da imaju naslovne strane. U čemu je poenta? Nema publike. Evo, pričao sam sa ljudima koji izdaju novine. Vi u ovom trenutku imate, ukupno se u Srbiji proda 240.000 primjeraka novina. Svih zajedno. I nema više prostora za to. I kao, šta će tebi 6 tabloida koji pišu iste stvari? Šta će ti? Da pišu, različiti stepeni napada na ove ili one. Ove će da danas patriotski, a to sve ide iz jednog centra. Mislim, i to Sloba to zna. Dakle, uveče se koordinira, pa se šalju SMS poruke tim, nazovi glavnim urednicima tabloida, ko šta da stavi na naslovnu stranu i koga ko da udari. Sve je dirigovano. Mislim, to se zna, ajde da se ne lažemo. Ne treba ti neki veliki dokaz, otvori novine i vidi svaki dan.
interesantno kako je, ja mislim, pre dve nedelje u Kuriru, baš kad je se završavala ova poslednja kampanja, je bilo, na naslovnoj strani je Krik bio mafijaško-koljački portal, a unutra, znači na isto ovako je dvolisnica, levo, je ovo nije prvi put da se političari sastaju s kriminalcima i ide Krikovo istraživanje prvo koje je objavljeno iz 2015. o Dačiću sa bananom i piše Krik tada otkrio sve je legitimno, a desno je Krik kriminalci, odakle njima ovo zabeli, bukvalno na istoj dvolisnici, nije čak ni da zaboraviš kad izlistaš, kao. Ja samo razmišljam šta je u glavi i te osobe koja čita taj Kurir i kao, čekaj, ovde smo dobri, a ovde smo odmah postali negativci. Tako je i u Skupštini. Kad se istražuje imovina Vučića, ta se ruši, spremamo snajper, oružje smo otprilike zakopali u Jajincima. Đilasov profil koji smo radili, mislim, isto kad je rađen i Dobricin, kad su bili gradski izbori, svi koji su bili kandidati za gradonačelnike su uređeni, taj Đilasov profil, njima se maše u Skupštini kao najlegitimnijom stvari procene bogatstva tog čoveka. Kao, čekajte ljudi, ako znamo da Suzana Vasiljević priča u medijima kako je Krik uradio fantastičan posao Nomad kad je istražio imovinu Đilasa, a onda priča kako kad istražujemo u istom govoru, mi napadamo Vučića. I ja samo kao, oni pokušavaju da zbune čak i svoju publiku, da uopšte ne znaju o čemu se radi. Mislim. To je jedno, preplaviš tržište informacijama raznim i sada potpuno zbuniš i sludiš publiku. I svoju, ali ovo s druge strane. Ljudi više ne čitaju, ono, pročitaju naslov, pogledaju fotku, oni ne čitaju te novine. Oni tabloide, ja mislim da to se pročita za minut i po. Ma dobro, oni to čitaju ujutru u prilistavanju, ono, kod sada. A to služi za prilistavanje na nacionalnoj frekvenciji. Da, zapravo. Da imaju ujutru da se, šta da se priča. To nema veze s mogućnosti. Kako se uređuju tabloidi u Srbiji, ima ta priča dok sam izveštavala iz Makedonije. I ljudi koji su radili u kabinetu tadašnjeg predsjednika vlade, Zorana Zajeva, ne znam da li se sjećate tog perioda kad je on bio kao monstrum, šiptar. Stalno na svim naslovnim stranama tabloida i sad mislim ja ne znam da li je to tačno, ja vam kažem koji je izvor, to su znači ljudi koji su izvor te informacije koje meni ispričao taj događaj, to su ljudi koji su radili tada u njegovom kabinetu, opisuju njegov razgovor sa Aleksandrom Vučićem sa telefonom i kako on njemu kaže da možeš nešto da uradiš da to više ne bude tako, a on je njemu odgovorio navodno, tako oni kažu, da, ma kako, ja nemam nikakav uticaj. On kaže, dobro, dobro, znam, ali ti vidi, molim te, ako možeš da to više ne bude tako, da ja više ne budem tako predstavljen kao monstrum na stranicama tabloida. I sad možda ova priča njihova i nije tačna, ali Zajeva više nije bilo na stranicama tablida nakon toga. Pa, ali ne znam zašto to analiziramo, to je jasno. Ne analiziramo, samo kažem ko uređuje medija. Pa imali smo prošle nedelje na RTS-u speaker koji čita da je saznao na Instagramu da će Vučić da bude gost. Njegov, da, gost. Po meni, mislim, ne znam šta sad, o čemu mi dalje ima da pričamo. Znači, RTS saznaje na Instagramu predsjednika da je on gost u Dnevniku. Jer je to toliko nezavisna uređivačka politika da ni novinari ne znaju šta rade. Jel to to? Kada? Tako da meni to nije uopšte to. To nije, to čak nije ni za priču. I ti ljudi treba da znaju. Znači ti ljudi, zaista treba da im se kaže, vi niste novinari. To je glavna stvar, u stvari šta ljudi znaju. Mi sad svi ovde znamo da imamo medije bliske vlasti, onda imamo medije bliske građanima. Da li građani to znaju? Da li oni mogu da prepoznaju ko su profesionalci, ko kako radi, ko se zalaže za vrednosti, ko se zalaže za interes, da li u stvari građani. Pa da li mogu da šta vi mislim? Kako da dođemo do što više njih? Zovu tebe, a ne zonu. Izvinjavam se ako sam pogrešio naziv televizije. Ima više televizije koje god ime da upotrebiš, nije pogrešno, da, ima više medija. Ti kažem, znači naravno da znaju. Ljudi apsolutno sve znaju. Pa, ne znam. Apsolutno sve znaju. Sve je jasno, razumiješ. Znaš, a ovo ti kažemo ovim ljudima, kao to. Istraživanja kažu da ne znaju svi ljudi. Kako da, i sad je tu glavno pitanje kako... Oni možda ne znaju svi, ali... Ne, većina ljudi ipak ne znaju. Ali koji ima mogućnost da sagleda sve, on će da razume, ali ima, ja vam kažem, ima sigurno pola Srbije koja nema tu mogućnost. Ima jedna isto važna stvar za nas, mislim,
ne znam šta kažu istraživanja, ali nekako naše iskustvo to kaže da je COVID dosta tu promenio stvari, da je mnogo... promenio je stvari zato što su se ljudi okrenuli profesionalnim medijima, zato što su profesionalni, mislim, ovo nisu mediji koji su pravljeni da budu komercijalni, niti su u bilo kom trenutku očekivali da imaju ne znam koliko gledalaca televizije, čitalaca ili tako dalje, ali sve vreme imaju jak uticaj zato što ljudi njima veruju. U vreme tog vanrednog stanja, u vreme korone, o bombardovanju drugi put, mislim da smo došli do mnogo većeg broja ljudi. I da je u tom smislu malo kao ide u korist te priče koliko ljudi znaju zaista da mi radimo za građane. Mislim da je tad mnogo više njih zapravo saznalo i da je poraslo to poverenje u profesionalne medije. Jer su znali da će ih ovi drugi koji nisu mediji, nego propagandisti, ignorisati sve njihove probleme, sve šta je njima bitno, da će samo plasirati izjave ono što vlast poručuje. Tako da baviti se propagandom čak i u takvom trenutku. Znamo kako je sve to izgledalo prošle godine. A ovima su mogli da se obrati i da postave pitanja, čak i da na mnoga naravno nismo mogli da dobijemo odgovore, ali znaju da smo pitali. I tu je nekako taj odnos u tom trenutku postao bliži, možda smo u to vreme došli do većeg broja ljudi i na pravi način zapravo ljudima objasnili šta mi radimo. Mislim, evo samo ovo što Gorica kaže za lokalne medije i za COVID, mi smo na programu imali uvid u podatke, upravo ovo što je Gorica pričala, mi smo gledali 11 lokalnih medija praktično u celoj Srbiji, i bila su uvećanja od 30 do čak u nekim slučajima do 60% čitanosti u tom periodu, gde je najviše ono što je ključno, u stvari, ajde kažem, vrednost tog trenutka, jeste da, logično, bio je pad u nekom trenutku, ali praktično svi mediji su zadržali određeni procenat nove publike. Dakle, to je i globalno, a posebno kod nas se pokazalo kao izuzetno važan moment u kome jesu građani prepoznali da neće na tim drugim lokalnim medijima saznati ništa drugo osim onoga što vide na konferenciji kriznog štaba, koja je postala besmislena već posle par nedelja, nego su u stvari tražili informacije iz svog grada. To je problem nacionalnih medija veliki bio, gde u stvari ljudi sa lokala nisu imali nikakav interes da gledaju nacionalne medije, jer su oni bili 99% okrenuti podacima, ili Beograd ili nacionalno, što tebe ne zanima u lokalnoj sredini. Ali sad... Sad, pošto sam već ukrao mikrofon, imam samo jedno pitanje. Dotakli ste se te teme nakon, u stvari, konstatovanja onoga što manje više ljudi ovde znaju. Pre par godina smo baš u ovom prostoru pričali o razlici između novinara i aktivista. I meni je uvek neko pitanje, a nemam odgovor, pa onda, u stvari, postavljam to pitanje, čiji je posao da građanima koje ste toliko puta pomenuli, ja ne verujem u ovo što Sloba kaže, sve građani znaju, mislim da to znaju samo neki građani ili ono što se popularno zove bubble sada, čiji je posao da dođu i da kažu, e, ovi ljudi su uradili dobru priču koja je uticala na tvoj život i sutra idi čitaj to, to i to, ne zato što ovaj radi za ovo što je Igor spomenuo, da se napravio taj narativ da su novinari politički delatnici, znači, ko to treba da uradi? Sloba je u stvari rekao u jednom trenutku da bi neko trebalo, recimo, da advokate medijima, da ne bi Vesna, Stevan i Marija sedeli i pisali odgovor na tužbu, to je jedan deo, ali drugi deo, ja mislim, onaj koji, mislim da mediji treba da na neki način uspostave drugu vrstu kontakta s publikom, ne da se brane od napada i da kažu mi nismo ovo, nego da na neki način prezentuju šta je to konkretno njihov rad uradio, a dešava se da se uradi. I mislim da je tu negde jedan stepenik ka tome da ajde pritisci, ne verujem da ćemo naći ovde rešenje da njih ne bude, nego da mediji ostvare, kažem, neku drugu vrstu veze i da onda njihov rad bude prepoznatiji široko. Znači, čiji je to sad posao? Ko to treba da radi? Može Sloba. Pomenuo me. Pa ja uvek imam rešenje. Evo, ovde je rešenje hashtag da narod razume.
Znači, svi treba da naprave neku, da kažem, situaciju. Da narod razume. Znači, da narod razume. Ovaj, imaš na sajtu, na TV-u, ovo ono, i da pričaš ljudima zašto je važno to što ti radiš. Sad ovo potpuno... Ne. Ne radi se, ne, ja kažem da se to, ja smo rekli šta da se radi. Ja kažem, imamo ime. Ime je da narod razume, jer je čovjek to toliko popularisao da je šteta da se baci. Znači, to je dobro, da narod razume i, ovaj, i svako da ima, na svakom razumeš da narod razume. Imaš sekciju da narod razume i ljudi kad kliknu ili kad dođe neko vreme u programu, ide neko komu objašnjava šta je to što on radi, zašto to radi, iz kog razloga i ovo ono. Kao neka vrsta. Mediji to, da, mediji moraju, znači moraš ti sa svojom publikom, ti znaš mene, ja non stop komuniciram sa publikom. Znači non stop treba, moraš non stop da komuniciraš s publikom, kao ona u pekari. Znači zna svaku svoju mušteriju. A i ako ne zna, ona kaže, e, gde si lepi i šta ćemo danas ovo ono. Dakle, moraš, znači, moraš ovaj da pričaš s ljudima. Da, da. Samo moji da mu kažu gde si lepi. Kao raskrikavanje radilo u jednom trenutku, a to je kad je Krik shvatio da smo to u bablu, da smo samo na internetu i da nas niti čitaoci znaju, niti išta. I onda smo rešili pre par godina i izlazili na sajam medija. I stojimo offline za štandom, ljudi nam prilaze. Mi smo se ljudi spremili sve sisteme odbrane, kako da ne budemo isprovocirani, da nas neko ne napadne, da će da nas gađaju ovim i onim. Da vam drug priča da ćete da vas napadne. A ono ništa, ljudi nam prilaze kao super ste, mislim sve to. I raskrik, tada je prišla neka profesorka srpskog i rekla, meni je strava onaj vaš grafikon sa kao pilićima, kokoškom i lažnim vestima, ja bi to podelila deci u školi, je vam to okej? Okay? I mi smo tad krenuli kao ozbiljno da razmišljamo o tome da kao raskrikavanje ide na časove srpskog ili građanskog ili šta god i kao, mislim, to nije kao osnovna funkcija novinara u tom trenutku, ali nekako to medijsko opismenjavanje mora da krene iz, mislim, kao i institucija i ako neće da ga sprovodi... Onda će da rade političari. Tako je, ali i ovo, mislim, kao što je Goca pominjala, u korist toga da ipak ljudi znaju, iako ne znaju svi, to je potpuno jasno jer da svi znaju, mislim, ne bismo sedeli ovde i pričali o ovome, ali u koroni je stvarno, ja znam kad je sve krenulo, mi smo rekli, sad ćemo malo da se odmorimo, kao... A zapravo su krenuli da stižu gomile mailova, pogotovo na raskrikavanje, da li će postojati kao, pošto je krenuo live blog o dezinformacijama koje su se plasirale jer ih je bilo toliko, da li će postojati nešto kao sa stvarnim informacijama. I onda smo se mi svi bukvalno preorijentisali samo na vesti o koroni, gdje je raskrikavanje to imalo, ne znam, 60% skok čitanosti i svega, jer stvarno su ljudi na kraju to birali medije kojima ipak veruju, iako smo i plaćenici i ovi i oni, kao nisu čitali kako da se leče, ne znam, ono, pasuljem ili šta god. Ali mislim da kao to jeste tačno, da mediji moraju više da, mislim, kao rade na edukaciji građanstva. Kao šta vi radite, kao šta mediji, vi nešto tamo pišete, to nikoga ne interesuje i tako dalje, a onda smo tu došli u situaciju da ljude shvate da mediji jesu važni. U toj situaciji su životno važni bili. I na to, juče smo pričali o lokalnim medijima, pa smo pričali o podršci koju građani daju lokalnim medijima i na koji način, da li je to kroz čitanost ili kada bi se nešto desilo što bi ugrozilo postojanje uopšte tog lokalnog medija, šta bi građani u tom slučaju uradili. S obzirom na to da ti mediji jesu neki kojima se građani, to je uglavnom prva adresa koje građani se obraćaju kada imaju neki problem, da li je to komunalni ili problem u zdravstvu ili bilo šta, i vaši mediji upravo isto to rade, jesu možda čak i prva adresa mnogih građana. Međutim, šta mislite da bi se desilo kada bi se desilo nešto loše sa medijem ili kada bi neki novinar bio napad? Da li bi građani stali u odbranu novinara, medija ili su građani i dalje nekako više okrenuti ka online peticijama i komentarisanju? Pa ja moram priznati kada smo pre jedno godinu i po dana kada su nas skinuli sa ovih Telekomovih novo kupljenih kablovskih operatera, tada ove super nove i to. I oni su se samo organizovali da naprave miting podrške N1. Dakle, ja sam tad bio na nekom putu i došao sam i na kraj toga, nisam mogao da verujem, ljudi sa decom su nosili balone, oni su
a nismo ih mi štampali, nego oni su, Guta i ekipa su se organizovali kao, ovaj, to je bio kao neki politički miting. Ono, okej, okay, bio je jedan i završilo se na tome, ali ljudi su u tom trenutku sa porodicom osetili ono, potrebu da dođu tu da, kao, da podrže tu priču. A, niti smo mi pozivali ljude na taj skup, jer prosto nismo ga mi organizovali, ali smo bili dosta zatečeni time da, da su spremni da izađu na ulicu za medije. Ali kao što je svojevremeno pre 30 godina su izašli i demonstrirali za 92-ku, ali to, to je samo kratkotrajan fitilj, dakle, to nije rešenje. Rešenje je da cela javnost zapravo razume važnost medije i novinara koji misle slobodno, dakle, koji nisu pod pritiscima. Pa ne znam, ja ne bih volao da niko izlazi na ulice zbog nas. Mislim da kad se to desi da je to znak jednog užasa. Mi smo videli u Slovačkoj kad je ubijen onaj novinar, tad je, ono, bili su protesti. Ja ne bih voleo, neko ovi vladaju, niko ne treba bude ubijen. A ljudi ako hoće da, da podrže medije, neka ih čitaju. Sad je to, rekao bih, dostupno svima na raznim platformama. Naše je da imamo tu komunikaciju s njima, da im priđemo bliže i to je to. Znači, ne mislim da, da, da treba praviti, da od toga treba praviti. Ili, ovo što kaže Igor, to je kratkotrajno. Znači, u toj prošlosti je bilo svakaki... Ja mislim da je, recimo, najveći takav miting ovde u regiji bio za Radio 101, tamo negde 97. Što je vjerojatno najveći miting u istoriji Zagreba. I oni su, recimo, tada odbranili tu stanicu. Evo, ta stanica je ove godine ugašena, na primjer. Tako da... Ali, kažem, dakle, stvari u komunikaciji, ono, da ljudi, kako što smo rekli? Da narod razume šta se radi, zašto se radi, ko radi. I da narod razume da smo mi važniji od ovih. I da ovi dobri ljudi koji su sad tamo shvate da će oni da prođu. A mi ćemo opet isto to da radimo. I to je to. Znači, kad shvate svoju prolaznost, već će biti lakše i njima i nama. Jelena, htjela si nešto da dodaš? Krik je kao tu specifično u nekoj situaciji gde je, mislim, kao čim je osnovan, napadi su krenuli i tad, mislim, ja tad nisam bila u redakciji, ali ja znam da je sam kao hashtag koji je podrži Krik krenuo zapravo od ljudi sa Twittera kad je bila, mislim da je to bilo ono Stevan na naslovnoj strani Informera 5 dana. I kao podrži Krik i sami su pozvali jedni i druge da kao uplaćuju novac i dele tekstove. I kao to je bilo, to je publika prepoznala, to je sad kao 6 godina kasnije. Mislim, stvarno kao postoji baš veliki kao fan base koji kao veruje i mislim kad je krenulo to sve u martu, ja znam da su se kao pojavilo, ljudi su nam slali slike da su pravili grafite po gradu, podrži Krik. Mislim, to je toliko kao... da kažem, nebitno u smislu na širu sliku, ali kao u tom trenutku kada vas kao bombarduju sa svih strana, ljudi kače, njih 1000 kači slike u svojim majicama Krika, gde su svuda u institucijama, ovamo, onamo, gde kao nekako, kao stvarno je važna ta podrška i da, ja mislim da kao da toga nema niko od nas ovde, mislim, ne bi to radio. I tako da kao Krik tu stvarno kao i komunicira dosta, mislim, i opuštenije sa čitaocima i sve i nekako, mislim, oni su više puta kao pisali to da se izlazi na ulicu. Ja stvarno isto mislim da kao to kad smo videli da se izlazi, to je kad je ubijen Jan u Slovačkoj i pada vlada zbog toga. Mislim, to su strašne stvari kao... I to stvarno ne mislim da treba da se dešava. Ono što, mislim, moje drugarice su štampale, ne znam, bazu sudija i sa sve predmetima odštampale 100 i nešto strana i nosile svoje babi da čita i da vidi kao šta se dešava. To jeste, mislim, kao deljenje sadržaja, to i kad smo izlazili na sajam, mi smo štampali te neke knjižice sa kao pričama gde ljudi to dele svojim babama i dedama u selima gde ne znaju, to jeste, mislim, to jeste vid podrške koji treba da bude. Sve drugo je sad opet pravljenje to, kao da smo mi neka opozicija, pa se sad tu izlazi na izbor. Gotovo. Pa ja ne znam šta bi građani uradili, niti mi razmišljamo uopšte da u tom pravcu, uvek krećemo od toga šta bi mi uradili, šta mi radimo, da li mi u ovom trenutku prepoznemo da kada je napadnut N1, Krik ili Sloba ili bilo ko od naših kolega da to nije zapravo napad na N1,
nego da li mi prepoznajemo da svi tada u tom trenutku treba da reagujemo više, da li smo spremni na to, da možda sve drugo stavimo po strani i da krenemo u tu nekakvu borbu na način da imamo rezultate, jer ovako kako sada radimo, mi zaista mislim da da nismo uspešni u borbi sa tim pritiscima. Jesmo s jedne strane, jer kao postojimo, radimo i dalje i tako dalje, ali oni nisu stali, nego su sve žešći ti pritisci, tako da to pokazuje da treba da radimo drugačije. Da li smo mi kao profesionalni mediji spremni da sad, ne znam, da ne radimo ništa drugo nego samo tu Krikovu priču zbog koje su oni izloženi danima tim napadima, ili ako je neki kolega N1 napadnut zbog svoje priče ili zbog svog pitanja, da svi profesionalni mediji se samo time bave tih dana. I to su onda ti milioni čitanja i milioni koje, to je jedino na šta oni zapravo reaguju, su nekakvi ti milioni. I to je za mene u stvari nekakvo važnije pitanje. Šta mi kao mediji možemo da uradimo, šta radimo, koliko smo spremni da se odupremo i da nekako smo pasivni. Mislim, nismo pasivni kad je reč o našem poslu, svi ovako to vredno radimo, ali na ove druge situacije mislim da ne reagujemo dovoljno. Novinari bi se, pa i sami mediji bi se verovatno osjećali bezbednije kada bi svi ti napadi i pritisci imali neki sudski epilog. Nedavno je došlo do jednog sudskog epiloga, baš u tvom slučaju, kada se i premijerka pohvalila da je taj slučaj rešen. Nešto samo kratko, čisto da bismo objasnili ako neko ne zna o tome. Znate koliki je to šok bio kad su nas našli kao pozitivan primjer da se nešto kao preduzima povodom tih pritisaka i tako dalje. To je bila pretnja u komentarima, mislim sada ne komentarišem taj slučaj, uglavnom reč je o uslovnoj osudi, ali mi nismo dobili presudu. I dalje. Mi dalje nismo dobili presudu i onda meni kolege Tamara skroz mi je poslala izjavu premijerke, ja za to nisam znala, gde ona kaže da postoji ta presuda, zna datum kada se šta dešavalo i da je to pozitivan primer i da je to ušlo u izveštaj. Koji se šalje Evropskoj komisiji? Meni sad situacija potpuno, ne mogu da kažem nije bila jasna, nego mi je situacija bila potpuno jasna. Zašto? Zato što je njima trebao neko. Zato što taj čovek nije član stranke. Svi ostali predmeti koji nisu završeni imaju nekakve veze sa Srpskom naprednom strankom. Naše kolege su, pa to je sad već više od godinu dana, je prošlo od izbora kad su na izbornom mestu videli ženu iz Srpske napredne stranke sa spiskovima, hteli, pitali je, slikali, pitali šta radi na izbornom mestu. Prvo je to protivzakonito, na to niko nije reagovao, a tako evo sada još čekamo, ja čekam da kao svedok budem saslušana u tom predmetu, godinu i po dana je prošlo od toga. Da sad možemo da ređemo svi druge predmete u koje su uključeni ljudi koji su članovi Srpske napredne stranke, koji su to zakoni, mislim kako funkcioniše sistem koji njih štiti. I vi sad imate neki predmet, to je stvarno, kad je o ovom predmetu reč, moram da kažem da je to bio idealan primer. Od toga kad sam ja pozvala nišku policiju, onda je to prošlo kroz tužilaštvo i pred sudom, sve je to nekako išlo toliko glatko. Vi u drugim slučajevima nemate to iskustvo. Kada se dese neke pretnje, dešavalo se ranije, ja pozovem da pitam kakva su nam prava, šta radimo, više ne, sada sa advokatom komuniciram. Vi ste prosto kao imali tu nezainteresovanost i prosto se ne osjećate zaštićeno, nego još više nekako uvređeno. Ali je ovo situacija koja je samo pokazala da je, mislim, neobjašnjivo je da mi ne dobijemo nikakvu odluku. I oni su kasnije to sve sad, ne znam, demantovali, govorili o tome da je uobičajeno da sud ne dostavi ako nije pravosnažna, pa kako je nepravosnažna, kako su oni onda dobili nepravosnažnu presudu, a mi i dalje nismo. Šta govori o... Dosta neobična situacija. O bezbednosti novinara, to što se direktno predsjednica vlade hvali tom jednom odlukom, tim jednim slučajem koji je rešen. Pa meni čim se oni hvale, meni je to pretnja. Jer čim to oni pomenu, to je kao pretnja. Šali se malo, ali zaista, mislim,
Ne bismo imali ovu temu da imamo ljude koji su, rekao Igor, barem trunku pristojni. Znači, i da se ponašaju normalno i znamo da je sve to, naravno, posledica sve te pretnje, pogotovo na internetu i tako dalje, dolaze samo iz jednog izvora na isti način, posle onoga što su oni odredili ovo, ono, ja sam lično sa dobrim čovjekom pričao još pre par godina i ne znam ni da li sam to već negde govorio, kada sam imao tu situaciju, on je rekao, ja ne znam, ali vidit ću s Vladankom, i onda je on valjda video s Vladankom i onda se ništa nije dešavalo par meseci, na primjer. Što, kako da kažem, šta sad, kakav mi treba dokaz, ko to radi, kako radi i tako dalje. Znači, sve je to jasno. Druga stvar je ovaj sudski deo. Ja sam tu protiv ovih naših kolega koji kažu, evo, ja mislim da je Stevan tu, da je on u grupi toj za bezbednost novinara, pa kao prijavi ovo ono, ja mislim, to sve besmislica potpuna, znam i te tužioce i sa onim Brankom sam pričao i tako dalje. Znači, sve su oni ljubazni, kao sve će oni to da reše, a rešavaju zaista ovo. Znači, ako ti je stvarno neki psihopata pretio, oni vide da je psihopata, ja sam recimo 2-3 puta išao tako da kao dam izjavu koga su oni jurili po službenoj dužnosti. Psihopata, dobro, ja to ne bih baš tako rekla, nije član Srpske napredne stranke, onda može. Ali kažem, nevjerovatno da se desi 3 puta... I taj psihopata je zaštićen. Ne, ne, znam, ali kažem, 3 puta se desilo da dajem i kao da idem, kao da dajem izjavu, jel oni po službenoj dužnosti da bi me zaštitili, odnosno da bi povećali svoj onaj skor u reportu. Dakle, kao sad ja treba da idem, kao da nešto, sad vidiš nekog čoveka potpuno, ono, znači, njemu treba pomoć, ne treba njemu u sud. I oni kao to sad procesuiraju, a ovi radikali kad te napadaju i znaš da su oni, kao nema od toga ništa. Tako da je to sve prazna priča i to neće stati i to neće prestati. Kako da kažem, pričamo o tome danas, samo oni neka to nastave da rade, a mi samo treba bolje da radimo ono što nam je osnovni posao i da bolje komuniciramo sa ljudima, da narod razume i bit će se u redu. Jelena, novinarkama Krika su i obijeni stanovi. Da li je to dobilo neki epilog na kraju i kako je to rešeno, da li je rešeno? Da, ništa od toga nije rešeno. Prvi taj slučaj se desio 2017. Ja mislim, Dragana je bila prva koja se upali u stan. Dragana ih baš, mislim, puno boli, tako da Dragani su rekli da u tom kraju operišu lopovi iz Bugarske, a ona devojka je 2 godine ili godinu dana pre toga pisala o 24 stana Siniše Malog u Bugarskoj. Bukvalno vam se neko smeje u facu, mislim, kao, e, to su ti ovi iz Bugarske, kao, drugu koleginicu. Tužilac koji je u radnoj grupi za bezbednost novinara je ubeđuje da je to obična pljačka i da stvarno nema veze s poslom. Treći slučaj već, mi smo već znali ko šta radi, ti zoveš ovog, ti zoveš ovog, ti pišeš vest, niko se uzbudio, nije, mislim, užasno, ali mi u redakciji, mislim, kao, samo nam je bilo važno da devojka koja je obijen stan bude okej. Kad se Dragani desilo, znači 4 godine ranije, mi smo znali šta da radimo, ono, jurcali, bukvalno i izgubljeni slučaj. Ništa od toga nije rešeno. Bukvalno ništa nije rešeno. Čak ni kao obična pljačka da su makar zamaskirali da je rešeno. Ne, i mislim kao čak je i Vučić na TV-u, u RTS-u, ja mislim, ili Happy-u, gde već češće obitava. Reći se pravo. Pričao baš o slučaju, kako se beše zove ona, a Pećo, kao, da i kreće da priča o njenom slučaju, kao on sad ima u glavi sve, to je rešeno, znam ja, to je neko izbije, i sad on to izjavljuje kao u programu i opet ništa, kao nikakva, mislim, to su baš kao strašne stvari, gde Dragana, ali mislim da smo premalo pričali o tim sistemskim uništavanjima, kao, okej, Dragani su upali u stan, a onda ju je posle tužio Nikola Petrović, pa je sad tužio Cane Subotić u Švajcarskoj za 500.000 franaka. Kao, šta? Mislim, kao samo odgovor na tu tužbu košta, ne znam koliko. Ono i sam, ono radi sad, ne znam, stranim advokatima mesecima, jer to, vi imate advokate koje možete i da platite u tom trenutku, ali neko s njima mora da radi, vi njima sve dokaze morate da dostavite, da objašnjavate i da gubite, mislim, silne žive, i kao šta ako je osude, na primjer, pošto Cane ima i rezident je u Švajcarskoj, i šta ako ima neke veze i osude, i kao šta, platit će 500.000 franaka, mislim, kao, od čega? I kao, bukvalno od čega, da se ugasi i ceo CRP i sve ispod, ono što postoji. Mislim da su te tužbe zapravo ono čime će sad najviše da guraju i da na to
baš, mislim, ja se sećam... A sad su počeli, izvini, i sa krivičnim, to do sada krivična? Nije bilo. Da, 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 ovo Nikola krivična, Petrović je krivična. Da, krivična za povredu ugleda, to je novi model. Da, to je sad od skoro, od pre par meseci, očigledno da su kao svi po instrukciji dobili. Do sada su bile ove obične po zakonu o informisanju, e, sada su počele krivične, kao da bi se zastrašili ljudi, jel? Ja se sjećam samo Nenad Popović kad nas je tužio 4 puta za istu stvar, tražeći odštetu od 1.000.000 dinara za svaku tužbu. Znači. I dobro, mi tu, on se ne pojavljuje, sva sreća, pošto su inače bila 4 odvojena predmeta, čak ih nisu ni spojili u jedan, i kao idete non stop na suđenja. I u jednom trenutku je sudija rekao, ako se on ne pojavi da svedoči kako mu je ono, ugrožen ugled, ona će to da povuče, ta tužba je jedna... Mislim, on je povukao zapravo. Odbačena, on je 3 ostale povukao. I ne lezi vraže, Dragana i ja putujemo u Jermeniju, obe smo radile priču o njemu, putujemo u Jermeniju preko Moskve i na letu za Moskvu, Nenad Popović u prvoj klasi, dobar dan, dobar dan. Znači, nas gde smo uletale, naravno, stjuardese divljaju. On kao, ne, pustite ih, sve super. I kao, eto, ja sam rešio one tužbe, kao, pa dobro, ja kažem, pa dobro, što ste nas tužili uopšte? Neka budala iz vlade mi rekao da to uradim. I kao, šta? I kaže Dragana, pa recite nam ko, kao. I kao, ne, bolje ne, ja baš volim novinare, meni je baš važno. Da, čim se vratite, idemo na pićence. Ja ću vama da objasnim svaki svoj dinar, dolar, šta god, ali off the record. I kao, ja sam transparentan. Mi kao, pa nije, mislim, jel vi znate šta je transparentno, kao. Ne, ja ću vama da objasnim, da narodno razume, kao da vas dve razumete, a kao za ostalo... A narod, ono, ništa. Ali kao, reka mi neka budala iz vlade, čekajte, kao vi ste ministar, mislim, kao, nije to pritisak, Bože, sačuvaj, kao... Ma nije. Nema veze sve, kao... Ma da, ortacisno. N1 i sudski postupci? Pa ne, evo, sada... Da, bit će nova rubrika na sajtu. Pa ne, imamo, evo sad to, kad sam rekao krivičnu, Vesić nas je krivično tužio zbog nekog naslova na sajtu. Mislim, onako, pritom nije, mi nemamo tabloidne naslove. Bio je neko, ja mislim da je to od vaše priče i poteglo, sad sam više zaboravio, dakle... Ne, nego je neki član gradske uprave uhapšen u nekim kriminalnim poslovima u Crnoj Gori. I ono, u naslovu je bio pomenuti Vesić kao član gradske uprave i onda je on to video kao, naravno, povredu ugleda i reputacije i to je spisao te tužbe i sada, eto, sad ćemo da izgubimo silno vreme sedeći u sudovima i objašnjavajući se o sitnici. Mislim, kad bi sa ove druge strane krenule tužbe protiv povrede ugleda i dela, mislim, zatrpali bismo sudove u roku 2 dana. Da, to isto postoji, da budemo fair. Dakle, imaš, može da se pogleda ta statistika, znači protiv Informera, Kurira, ovoj Haloa, presuđeno je u poslednjih 5 godina 1000 puta. Znači oni, ti ako gledaš te novine, svaki drugi dan sad imaš, objavljuju ili presude, ili sad su počeli ove Žeželjne, pošto neće na sud, pa objavljuje one ispravke, izvinjenja i tako dalje. Malo su oni tu, dobro, mada Kurir ima ovog čoveka za etiku, kako se zove, ima čovjek za etiku, dobar čovjek za etiku, ne sjećam se kako zove, Petar Jeremić. Popravilo se po statistici njegove. Tako da, u tom smislu, nije ni njima lako, mislim, ono, imaju gomilu slučaja. Pa ne, pa šalim se, dobro, znači, ali hoću da kažem, sudovi rade, sad to neka traje sporo, ali to se dešava. Hoćeš naslovnu... Dalje traje... Mogu samo jednu rečenicu, ali ja... Ja sam tužio 10 tužio, Informer i PIN. Ja sam napravio sa advokatom, uradio 2 tužbe protiv, 10 tužbe protiv Informera i PIN-ka po različitim osnovama. Suđenje sa Informerom je trajalo 4 godine, sa PIN-kom 3. Dobio sam obe tužbe i nadoknadu štete, ali kažem, to je taj. Znam, ja sam isto 3,5 godine. 3-4 godine je to trajalo. Prvo, recimo, Mitrović nije pojavljivo, pa nešto... Ne, ti se zaboraviš šta je bio predmet posle 4 godine. Jel je toliko
toga umeđu vremena. I naravno, on tad nije objavio ni jedan, ni, u stvari Pink jest. Pink jeste, a ovaj nije. Nije objavio presudu. Da iskoristimo priliku ukoliko ima nekih pitanja ili ukoliko neko želi da doda da prokomentariše pošto se bližimo kraju današnje debate. Da li neko ima neko pitanje? Gospodin pozadi, samo ako nije problem. Sin Dragan. Tamara. Tamara. Dragan. Dragan Kremer. Novinar, makar iz prethodnog života i član UNS-a i NUNS-a. Imam pitanje, pretpostavljam da ste pre neki dan videli vest da je sa četiri hica upucan čovek u Sjenici koji je, tako reći hobistički, urednik Facebook stranice. Možemo možda da pričamo da li je to mediji, da li je to javno informisanje na lokalu i tako dalje. Vest je, nažalost, da on podlegao ranama. Lepo je, sve se slažem što ste ovde pričali, gotovo sa svim, osim s nekim nedoumicama. Međutim, nijedna količina logike, analitike, ekspertize, pravne zaštite i podrške naše publike ne pomaže u ovakvim slučajima. To je sve ako preživite, ali u zlom trenutku kad vas neko juri da vas bije ili ubije, ništa od ovog ne pomaže. To je sve post festum. Kako komentarišete ovaj slučaj? Da li je to novinar, neko s kim treba se solidarišemo, šta radimo u takvim slučajevima? Samo da kažem da sam jutros video negde to na Sandžak Njuzu i recimo ili tako nešto. Molim? Ne, znam, nego kažem sad pojedinosti o tom čoveku, pošto apsolutno ne znam ko je. Sad bi trebalo, kako da kažem, sve to ispitati. To je prva stvar, da vidimo ko je čovek, odakle, jer se navodi da li on uopšte tu živi ili živi negde u inostranstvu, pa dolazi tu, pa piše tamo da on pomaže nekoga. Kako da kažem, tu ima mnogo stvari koje zahtevaju jednu proveru. Eto, to je to da bi se... Pre svega informativno to treba, jer mi malo znamo, poenta je recimo da je taj region dosta nepokriven, realno, da se razumemo u Srbiji, zato što je i daleko i slabo naseljen i evo, mi imamo dopisnika koji ide iz Kraljeva do tamo, znači njemu treba 3 sata da stigne do tamo. Nije 3, nemojte šta. Pa dobro, u svakom slučaju, da, autoputevi ide brže. Poenta je da vi morate da poznajete dobro, mi znamo svi i Niš, i Kragujevac, i Novi Sad, i Beograd, i te relacije znamo, ali za Facebook stranicu i grupu, mislim, strašno je, da se razumemo, neko je ubijen zbog nečega što je pisao, šta god je u pitanju, to je strašno. Ali da, medijska pažnja treba da bude, ali pre svega i prvo informativno, ali mislim, solidarnost njemu više ništa ne znači, ali znači da upozori javnost na opasnost šta se sve može desiti. On pretpostavljam da je taj koji je uhapšen neko, to sam video, i da je on iz neke kriminalne... Svađa je bilo zbog konkretnog sadržaja na stranici, da. Da. Pa, ali to vrlo često možete videti na tim, neko je uticaja na Facebooku i ovaj drugi mu kaže ubiću te. I sad to, eto, to je situacija da li će te ubiti ili neće. To je samo stvar što niko se ne bavi njima, jer je to kao društvena mreža, nisu zanimljivi za mainstream vlast, nego je to tamo neka lokalna i vjerojatno policija koja bi to trebalo da prati, nije ni pratila uopšte šta se dešava. Ali to su, kažem, nagađamo, još nemamo informacije dosta o tom. Da li imamo još neko pitanje? Ukoliko više pitanja nema, meni ostaje da vam se zahvalim što ste danas bili sa nama i vama što ste sve vreme pratili našu debatu. Hvala i vama koji ste nas pratili putem Facebook stranica. Podsećam, sledeća debata je večeras od 18 sati. Tema su medijska udruženja i medijsko okruženje. Hvala na pažnji još jednom.